Gospodinom Tomislavom Momiroviću, ministrom unutrašnje i spoljne trgovine. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala. Evo, ministre, predsjednik Vučić obratio se naciji i rekao šta se dešava u Briselu. Bila neka odluka vlade da ne govorite dok ne dobijemo zvanično tumačenje i plana i razgovora u Briselu. Da li je išta bilo drugačije od onoga što je predsjednik rekao pre 10 dana, pre 15 dana? Sve je prošlo od reči do reči. Nijedan zarez nije bio drugačiji. U parlamentu predsjednik se obratio ne samo narodnim poslanicima, nego svim građanima i ništa nije slagao, ništa nije gurao po tepih. Naravno, naša obaveza je bila da to ne iznosimo u javnost, iako je dobar deo tog plana. Čak je pozvao lidera opozicije da dođu kod njega, pošto je to bio tajni plan, da svi pročitaju odgovorno, ali da ne govore u javnosti, jer je takav bio sporazum. Pozvao je ljude kao narodne predstavnike da ih uputi do detalja o čemu se tu radi. Oni su to odbili. Da nema tu šta da se krije. Nema šta da se krije pred relevantnim ljudima. Ti ljudi u opoziciji, oni nemaju narodnu podršku. Oni su ušli zato što su malo prebacili 3%. Još jednom se vraćam, ništa nismo sakrili od naroda. Predsjednik je sve otvoreno govorio. Ništa se nije promenilo u odnosu na ono što je on naznačio. Nikakvog potpisa nije bilo. A mi smo imali posla prethodnih 15 dana sa izdajnicima, običnim izdajnicima, koji su 99. pobegli iz zemlje, pobegli u biblioteke, nisu išli da brane zemlju. Ti ljudi sada nama popuju šta smo trebali da uradimo. Mi imamo ovaj sporazum koji mi nismo pregovarali, koji je Evropska unija donela nama. To je danas pregovarački okvir Evropske unije. A svidelo se nama ili ne, ako izuzmemo Evropsku uniju i region, mi nemamo neku značajnu trgovinu, mi nemamo neku ekonomsku razmenu u redu i sa Narodnom republikom Kinom. To su naši ekonomski partneri, to je bolna činjenica. Kakva je situacija? Prvi put je Kina veći investitor nego što je Nemačka. Ali to je zbog ovih investicija u Zrenjaninu i u Boru. Samo da se vratim još jednom na kratko. Naša bolna činjenica su naši ekonomski najznačajniji partneri zemlje koji su nas bombardovali. I mi nemamo pravo zbog naše dece, zbog naših građana, da budemo dronovi kamikaze. Mi moramo da budemo mudri. Mi moramo da čuvamo našu nacionalnu politiku. Mi smo u tome uspeli. Predsjednik je već pobedio. Mi smo pobedili. Promenili smo ovu zemlju. Pogledajte za 10 godina koliko se Srbija promenila. Da ne pričamo o statističkim brojkama. Provozajte se kroz zemlju. Pogledajte autoputeve, pogledajte bolnice, pogledajte fabrike. Nama je potreban mir. Mir u kojem pobeđujemo. Mir u kojem mi vraćamo sve što smo izgubili. A ne da uđemo u zamku 90-ih. Nama su 2012. ostavili katastrofalnu situaciju na Kosovu. Mi je sada polako rešavamo. Implementaciju plana ćemo mi diktirati, preduslov je formiranje zajednice srpskih opština i molim građane da ne slušaju ove izdajnike. Da ne slušaju ove izdajnike koje pozivaju na ubistvo predsjednika. To samo jedan izdajnik može da uradi. Ljudi koji su pobegli iz zemlje 99. godine, oni će sada da pričaju šta treba da se radi. To su ti ljudi. Ili ljudi koji su bili ministri za Kosovo kad je Kosovo proglasilo nezavisnost i za vreme martovskih pogroma. Milomir, ako mi dozvolite, 2000. na Kosovu je postao samo KFOR i UNMIK. Do 2012. oni su izgradili institucije te lažne države, proglasili nezavisnost, omogućili, obezbedili da ih priznaju Sjedinjene Američke Države i praktično sve zemlje Evrope. Sa time smo se mi suočili. A gde smo danas? Bez zajednice srpskih opština nema dalje. To ponavlja čak i američki predstavnik. Dozvolite mi da kažem još jednu stvar. Američki predstavnik danas kaže nema uzemnog priznanja. Pazite, to je korak unazad u odnosu na politiku Sjedinjenih Američkih Država. A ovi u koru pevaju da je to priznanje. To je korak unazad. Pogledajte koliki je autoritet danas Republike Srbije, koliki je autoritet predsjednika Vučića. Amerika ipak ide jedan mali, ali korak unazad da bi se prilagodila našem političkom autoritetu. Mi nećemo propustiti ovu šansu da poentiramo. Zajednica srpskih opština je preduslov, to je institucionalna osnova da zaštitimo interese srpskog naroda, naše države, naše ekonomije i mi ćemo to obezbediti. Hteli oni to da implementiraju ili ne? Danas je na ispitu Međunarodna zajednica, Evropska unija, Sjedinjene Američke Države,
da obezbede ono što smo potpisali ranije. Bez toga nema dalje implementacije. Naravno, u sporazumu ima dobrih stvari, ima ne tako prijatnih stvari, ali crvene linije su jasne. I molim ljude da imaju poverenje u predsednika i svoje rukovodstvo, da ne slušaju izdajnike, da ne slušaju izdajnike koji se kriju iza krupnih reči, koji su nas jako skupo koštale u prošlosti. Moramo da budemo mudri. Moramo da obezbedimo, sačuvamo mir i ovaj progres. I ako mi dozvolite da se vratim na vaše pitanje i na našu ekonomsku razmenu, pitali ste me za Kinu. 2022. godine izvoz Srbije u Kinu je bio 1.200.000.000 evra. Šta mislite, koliki je bio 2012. pre samo 10 godina? 6 miliona. Danas je 1.200.000.000. Dugo, deceniju pre toga je bio 1.000.000. A uvozili smo 1.000.000.000, a izvozili 1.000.000.000. 6 miliona. 2013. 9 miliona. Pa polako 60, pa 340, milijardu i 200. Nama je i dalje glavni ekonomski partner Savezna Republika Nemačka. 64% naše ekonomske razmene odlazi na Evropsku uniju. To su činjenice. Mi ne možemo od toga da pobegnemo. Mi ne možemo da izmislimo neke nove ekonomske partnere. Mi imamo izvoz u Bosnu i Hercegovinu veći od milijarde evra. Pardon, u Crnu Goru više od milijardu evra, u Bosni i Hercegovini 850 miliona. To su naši ekonomski interesi, to su plate za naše građane. A ako mi dozvolite, sad sam baš ovdje ispred vaše firme srevenog poznatog momka, 19 godina ima dečko, 20 i nešto godine mlađi od mene. Da li mi treba da budemo vlada koja otvara perspektivu za tog momka ili koji ga šalje u rat sa NATO paktom? U rat koji nemao nikakve šanse. Mi imamo jedine šanse u miru. U miru, mudrom politikom, ne gordom politikom, nego mudrom politikom koja čuva naše nacionalne interese kao što smo ih sačuvali do sada. I to ćemo uspeti da obezbedimo i hvala ljudima što imaju poverenje u svoju državu, što ne slušaju ove gluposti, što ne reaguju na pretnje, direktne pretnje predsedniku. Olako smo prešli preko toga. Mi smo uhapsili ljude, naše službe bezbednosti su uhapsile čoveka sa snajperom. I to pokušavaju da relativizuju sa puškom. Mi smo uhapsili ljude koji su pretili direktno. To ne može da se toleriše, to mogu samo izdajnici da rade. Srbija nije ta zemlja više. Jednom je ubijen predsednik vlade, ranije su bili ratovi koji su nas skupo koštali, stotine hiljada izgubljenih života, milione proteranih. Sada ćemo zaštititi interese u miru. Hvala vam što ste bili gosta našeg jutarnjeg programa. Ovo je bilo možda malo kraći razgovor, ali sigurno da je dosta dobro doneo. Evo, vrata su i naši gledalci su imali prilike da čuvamo. Možemo doći sa tim brojkama. Ja ću se potruditi zaista da u narednom periodu prođem kroz Srbiju, da im objasnim koliko je ovo važan trenutak, koliko moramo da propustimo ovu priliku da budemo dronovi kamikaze. Moramo da pobedimo u miru, da zaštitimo interese našeg naroda u zemlji i regionu. Ovo je jako važan trenutak i bitno je da narod bude u svoju državu i da zajednički pobedimo. Hvala vam, gospodine. Pobediće Srbije.